Koncert studenata Katedre za solo pevanje Filološko-umetničkog fakulteta u Kragujevcu održan je 26. decembra u Galeriji Narodnog muzeja. Na njemu su se predstavili studenti klase Marine Trajković-Bidžovski, Olivera Njega i Vojislava Spasića. Umetnički saradnici bili su Darija Damjanović i Petar Marković. Profesori sa Katedre za solo pevanje svojim savetima i višegodišnjim izvođačkim iskustvom mlade studente inspirisali su da na verodostojan način prikažu svoje sposobnosti. Nije lako biti solo pevač, pazite, solo pevač, jer prosto bavimo se jednom muzikom kojom se drugi ne bave. Ajde tako da kažem, ja njima upravo i to kažem, vi ste srećni što možete nešto što drugi ne mogu, što vam je Bog dao, što vam je priroda dala, roditelji, nešto što drugima nije. Da se razumemo, narodnom muzikom danas, više ne znam, svako može da se bavi, a klasičnom umetnošću ne. Znači, oni to studiraju, oni se time bave. Naravno da im kao profesor dam uvek savet da daju maksimum od sebe, da pomisle šta pevaju, da se zadive pre svega tim kompozitorima koji su napisali ta fantastična dela koje jesu umetnost, a umetnost jesu zato što traju vekovima. I prosto da iz poštovanja prema njima kažu sebi, pa da, ja to mogu, ja to hoću, ja volim publiku i prosto uvek kao profesor svakako moram i da ih bodrim. Nije lako stati i gledati publiku u oči, odnosno publika vas gleda u oči. To pevač se na neki način kroz svoje školovanje, da kažem, u svom možda ružno trenira, da izdrži i te poglede publike, da ih istrpi, a i da uspostavi kontakt. Postoje dve najvažnije stvari u pevanju. Prva je nemojte da napadate publiku, nego osvojite, a druga stvar je pevajte zato što volite, a ne zato što morate. To je najvažnije od svega. Na programu su bila dela Vivaldija, Pučinija, Štrausa, Mozarta i drugih poznatih kompozitora, a publika je imala priliku da čuje i opuse srpskih autora. Studenti od 1. do 4. godine osnovnih akademskih studija, kao i oni sa mastera, pokazali su nam svoje talente. Publici su preneli ono najvažnije, emociju koja je neizostavni element prilikom nastupa solo pevača. Na koncertu sam izabrala da pevam Mozarta kao jednog od najproduktivnijih kompozitora klasicizma i izabrala sam sa velikim zadovoljstvom, ali i sa velikom odgovornošću ariju Zerline iz opere Don Giovanni. To je arija jedne vrcaste devojke koja je običana jednom momku, Mazetu, a prosto prije joj pažnja jednog nekih drugih momaka. Sa posebnom pažnjom, brojni ljubitelji muzičke umetnosti ispratili su još jedan u nizu koncerata studenata Katedre za solo pevanje. Dugim aplauzom pokazali su da sa velikim nestrpljenjem iščekuju njihove nove koncertne aktivnosti.